Mi idemo sada u Gecimaniju i pokušat ćemo da dočaramo, ako je moguće uopšte potpuno. Dakle, Isus je iz gornje sobe krivudavim uskim ulicama grada, centra grada Jerusalima išao prema jednoj od kapija koje vode izvan grada. To je kapija koja, kad se prođe kroz nju, onda put ide dole i danas tamo možete da se vozite autobusom ili da hodate i onda ide spuštanje. To je ovako jedan put koji ide nadole do dna potoka Kedrona koji prolazi pored Jerusalima, jerusalimskih zidina. Isus je, hodajući tim uskim ulicama, mogao da vidi hodočasnike koji su proslavljali Pashu, kako tako duboko spavaju, možda čak i hrču, i da nije pazio, možda je nekoga mogao nagaziti. To je toliko naroda koji je tamo spavao na sve strane. Isus je prolazio između njih, išao sa svojim učenicima i kada je došao na dno te uvale, onda je gazio sa svojim učenicima potok Kedron. Ove noći je potok Kedron bio crven, u stvari krvav, zato što je 1000 jaganjaca zaklano za Pashu i krv je uglavnom išla u potok Kedron. Kako je moj Gospod Isus se osjećao i o čemu je razmišljao dok je gazio tu krv preko potoka Kedrona i znao je da je to krv 1000 jaganjaca i on je znao da sve te krvi prolivene ne samo za ovu Pashu, nego za sve Paske kroz istoriju. Za sve jagance koji su zaklani, za sve žrtve koje su zaklane, da sada Isus osjeća na neki način da će se sve te reke krvi i sve te žrtve sliti u jednu bujicu, u jednu reku, u jednu krv. I sva jagnja će se stopiti i sastaviti u jedno jagnje koje će visiti na krstu. Sigurno je da Isus sve to znao. Isus je znao više nego što iko od ljudi znao. Isus je znao više nego iko u svemiru. Ja verujem da i u ovim trenucima su sva svetla neba, svi reflektori bili usmereni u tačku Jerusalima i Gecimanije. Ali ono što su svi oni gledali, ništa nisu razumeli. Ja ne znam kako je Božanski otac posmatrao svoga sina koji sada gazi potok Kedron. I kad su pregazili potok Kedron, onda su počeli da se penju i penjali su se sve dok nisu došli do Gecimanije. Gecimanije je pravo osveženje za grad, tu ima mnogo vegetacije, tu ima mnogo drveća i u ovo doba godine, u proleće, verovatno da je jedan divan, hladni vetar, povetarac, osvežavajući, išao prema Jerusalimu. Isus je mnogo puta bio u Gecimaniji. On je verovatno u Gecimaniji razgovarao, onaj čuveni razgovor vodio sa Nikodimom. To je bilo uobičajeno mesto. Juda je tačno znao gde je Isus. Ali, kao što smo vidjeli na filmu, ovoga puta je stvar bila drugčija. Sama reč Gecimanija u stvari znači presa za ulje. Dakle, tu su mnoge masline i čak danas možete u jednom trenutku na jednom mestu vidjeti ostatke originalne prese kako se nekada ona koristila i kako se ulje iz maslina cedilo. Ali ja vidim jednu simboliku u izrazu Gecimanija, presa za ulje. Naš Gospod Isus je u toj presi bio cedjen, kao da je bio u presi za ulje. Tako da izraz Gecimanija nosi jednu vrlo snažnu poruku. I ono što smo primetili i ono što je veoma važno, to je Isus je bio sam. Po prvi put je bio tako usamljen da se bojao samoće. Vi ga vidite kako on neće da bude sam. Šta se u stvari u Gecimaniji dogodilo? Zašto je Isus, ja sam o tome veoma mnogo razmišljao, zašto je Isus odjedanput u Gecimaniji bio tako uplašen? Zar on nije znao da će se sve tako završiti? Zar on nije unapred znao da dolazi da bi umro na kraju, da bi prolio svoju krv, da bi bio jagnje? Znao je. Ja vidim kroz evanđelja da se čudesno mešaju, spajaju i razdvajaju dve Isusove prirode koje je poneo od onog trenutka kad je u Vitlehemskoj štalici bio mala beba. Te dve prirode, božanska i ljudska, su se stalno spajale ili razdvajale. Kad čitate evanđelja, vi ćete vidjeti Isusa kao Boga u nekim trenucima, onda ćete ga vidjeti kao čoveka. Isus je registrovao da će on umreti, ali njegova ljudska priroda
je u Gecimaniji shvatila da je to to. Ja verujem da čak i za Boga neka iskustva i neka osjećanja su strana Bogu. Sve što je vezano za greh je Bogu sigurno strano. I sad vidite spoj Boga i čoveka koji se suočava sa suštinom greha. I vi vidite Isusa kako je sada uplašen. Ono što je znao da će doći, očigledno je sada bilo strašno. I on je sam, a on neće da bude sam. I to je čovek. Postoji apsolutna činjenica da kad su ljudi u strahu i kad su ljudi možda teško bolesni i pomišljaju na smrt i znaju da umiru, da ne bi voleli da budu sami, da bi voleli da neko bude pored njih. Slušao sam jednog mog kolegu koji je pričao o jednom mladom čoveku koji je umirao od leukemije. Mlad čovek, mladić. I naravno bili su to posljednji sati. I sestra u bolnici je bila pored njega, sve je postavila, najbolje što je mogla, sve aparate, morfijum je tekao i sve je bilo u redu. I ona je izašla i bila je do pola hodnika i onda je čula kako mladić viče. Ona se vratila natrag i pogledala ga, sve je bilo u redu. Izašla je napolje kad je bila kod vrata, on je vikao. I ona se okreće prema njemu, prilazi i kaže, zašto vičeš? Kaže, neću da budem sam. I tako mi treba da razumemo Isusa. Zašto u Gecimani nije teo da bude sam? Isus se bojao smrti. Nemojte da se bojite da to kažete i da to shvatite. On se bojao smrti. Postoji jedna složenica, jedan tekst gde jedan duhovni pisac kaže užas smrtnog straha, o kojem mi koji sedimo ovde večeras ne znamo ništa. Ali kad čovek ulazi u smrt, onda je to užas smrtnog straha, o kojem mi ne znamo ništa i sigurno je da će nakon vaskrsenja, kad Isus bude došao, moći da se pravi razlika između užasa smrtnog straha kad je neko umirao i osjećanja kod vaskrsenja koje je opisano u poslanici apostola Pavla u Korinćanima, gde se kaže gde ti je grobe pobjeda, gde ti je smrt i žalac, pobjeda prožde smrt. Između ova dva izraza i ova dva osjećanja je mrak i smrt. Tako da je Isus usamljen, neće da bude sam i u Gecimaniji je sigurno da je ljudska priroda u prvom planu. U Gecimaniji Isus u stvari donosi odluku da ide na krst. Tako da je potpuno neispravno i nepravedno kad hrišćani zaobilaze Gecimaniju. Mi uglavnom sva naša razmišljanja završavamo negde na krstu. I onda idemo vrlo ovlaš, zaobilazimo, a ne znamo pravu stvar. Jer mi treba da znamo pitanje da bismo cenili odgovor. Jel te? U zemlji gde ja živim je vrlo moderno i vrlo zanimljivo da se na zadnjem braniku automobila postavljaju poruke, nalepnice. Ja mislim da to i ovde ima, jel te? Ali tamo je neverovatno šta sve rade. I neverovatno je šta sve čitate na braniku automobila ispred vašeg automobila. Ponekad su to nepristojne stvari, tako da vam je neprijatno ako se sa nekim vozite i onda to gledate, sklanjate glavu. Ljudi svašta tamo stavljaju. Ali mogu da vam kažem da sam ponekad uhvatio neke jako lepe poruke. Vrlo fine poruke. Recimo, moj šef i moj poslodavac je tesar iz Nazareta. To je meni jako lepo, to je simpatično. To su ljudi koji veruju u Boga. Znak ribe koji se pojavljuje, to je bio znak prvih hrišćana u prvom veku u hrišćanstvu. Ali jednog dana sam video jedan natpis koji ide ovako. Isus je odgovor, sitnim slovima, a ispod toga vrlo krupnim, a šta je pitanje? Ja mislim da mi olako, da su hrišćani navikli da je Isus odgovor. I mi idemo ovlaš preko toga i skoro da nemamo ni koristi. Ali kad bismo mi znali šta je pitanje, onda bismo mi cenili više Isusa koji je odgovor. Šta je to što on rešava? I onda mi kažemo, naš greh. Koji greh? I onda neki kažu, pa to je krađa, to je ubistvo, to je preljuba, s čim ja nemam nikakve veze. I onda ako ti zaključuješ da nemaš veze sa tim gresima, onda ti ne vidiš ni veliku vrednost, ni Gecimanije, ni Golgote. Jel te? Ali ako mi znamo da je Isus ubijen grehom kao što je ogovaranje, kao što je
prkos i inat, ili kao što je pogled kojim nekoga pocenjujemo i kažemo vidi ti njega, vidi ovaj. Znate li vi da su to gresi koji su isto tako ubili naše Gospoda Isusa? Onda na neki način mi postajemo da budemo bliži tom slučaju i mi vidimo šta je u stvari pitanje i mi onda znamo šta je odgovor. Sve su to gresi koji su naše Gospoda spustili na Gecimansko tlo. I onda evanđelist Marko u 14. poglavlju, 33. i 34. stihu kaže i zabrinu se i poče tužiti. Originalni tekst u ovom evanđelju ukazuje na jednu duboku tugu koja se morala vidjeti i na njegovom licu. Učenici ga nisu prepoznali. U filmu Passion kaže, Gospode, da li da zovemo pomoć? A šta Isus kaže? Znate da postoji mnogo šta u životu Isusovom što je primjer za mene kao čovjeka koji treba da se molim i neke stvari da znam u vezi sa molitvom. Isus je bio čovjek molitve. Ali ja hoću da vam kažem večeras da je Isus imao sa molitvom i ispunjenjem molitve iste probleme koje mi imamo ljudi danas. Da li vi znate da postoje molitve koje Isusu nisu bile uslišene? Molio je, a nisu mu bile uslišene. Jedna od Isusovih molitava koje nisu bile uslišene je bila ova u Gecimaniji. Ako je moguće, Oče, da me mimo iđe ova čaša. Koja čaša? To je smrt. I sigurno je da ga ta čaša nije mimo išla. Postoje mnoge molitve koje Isus nije izgovorio. I to je za mene isto jedna fina pouka, da neke molitve ne izgovorim, iako bih hteo da to izgovorim, da ne izgovorim neke molitve. Šta je Isus rekao u ovoj situaciji? Kaže, ja bi mogao da izmolim Oca da mi pošalje koliko? 12 legiona anđela. 72.000 anđela je moglo da dođe, da Isus izmolio molitvu, da zatraži anđele. Isus nije izgovorio tu molitvu. I onda kaže, žalosna je duša moja do smrti. Isus kaže, ja ulazim u tunel. Ja ulazim u tunel. U Gecimaniji je u stvari naše spasenje odlučeno. Na neki način, kad je Isus ustao iz Gecimanije i krenuo u susret onima koji će ga uhvatiti, sve je bilo gotovo. I ne samo da je sve bilo gotovo, nego je naš Gospod Isus na neki način fizički bio već gotov. Zato što postoje neki detalji koji ukazuju na to da je Isusova fizička komponenta u Gecimaniji bila toliko pogođena da Isus od petka ujutro više nije funkcionisao kao ceo fizički čovek, kao cela ličnost. Znači, neke stvari su bile već veoma pogođene i ja imam svoje razmišljanje o tome i svoj zaključak. Dakle, Isus je na tlu. U knjizi Želja vekova, koju hoćemo da vam damo posljednje večeri kao uspomenu na ovu seriju predavanja sa posvetom, nemojte zaboraviti da to zatražite na onom crvenom listu, jer mi ćemo uglavnom pripremati posvete i knjige na osnovu te liste. I šteta bi bilo da neko od vas ne dobije taj fini poklon od organizatora. Dakle, pisac duhovni kaže ovako, ja ga veoma cenim, podneo je ono što ni jedno ljudsko biće ne bi moglo podneti, jer je za svakog čoveka okusio samrtne patnje. I sad pazite, nemojte brzo da idete. Nemojte da idete u odgovor bez pravog pitanja. Šta u stvari ovaj pisac kaže? On kaže da je u Gecimaniji Isus podnosio duševni bol i odlučivao da zameni svako ljudsko biće na ovoj našoj planeti. I naravno mi to možemo zaključiti na osnovu onoga što Biblija kaže. Pisac je veoma dobro poznavao Bibliju i veoma dobro je bio u skladu sa onim što piše u Bibliji. Jer u Rimljanima poslanici u 6. poglavlju apostol Pavle u 23. stihu kaže kakvom je smrću u stvari Isus odlučivao u Gecimaniji da umre? Kakva je to bila smrt?
To nije bila obična smrt. Jer, Biblija kaže, jer je plata za greh šta? Smrt. Prema tome, ljudi koji umiru na ovoj zemlji, umiru kao direktni rezultat greha. Mi smo kod smrti isplaćeni za ono što smo u životu uradili. Plata za greh je smrt. A dar Božji je život večni u Hristu Isusu Gospodu našemu. Sad gledajte, ovaj tekst govori o dvema krajnostima. Govori o smrti i govori o životu, je li tako? I kad govori o životu, ovaj tekst kaže kakav je to život? Večni. Jel me pratite? Odlično. Niko nije zaspao? Odlično. Nije sad vreme da se spava. A to će biti večeras kasnije. Znači, pratite me sad dobro, ovaj tekst je jako važan. I ovaj tekst iznosi nešto što možda prvi put tako udari čoveka i misli šta je sad to? Znači, to su krajnosti i mi moramo da pronađemo paralele. Pavle kaže da je plata za greh smrt, a da je na drugoj strani šta? Dar Božji i kaže da je to život večni u Hristu Isusu Gospodu našemu. I sad pazite, ako nam je Isus svojom smrću dao dar večnog života, kakvom smrću je on morao umreti? Mi bismo morali, pazite sad, mi bismo morali da pored reči smrt u prvom delu teksta stavimo šta? Koju reč? Večno. Sad tu ljudski um se malo bori s tim. Kakva je to u stvari smrt? Postoje dve smrti prema Bibliji. Postoji prirodna smrt koja nastaje u jednom trenutku u čovjekovom životu, pre ili kasnije, ali Biblija govori o večnoj smrti. Šta je to u stvari? To je osjećanje totalne, završne, definitivne izgubljenosti onih koji, nažalost, neće prihvatiti Isusa kao svog spasitelja. Znači, ta večna izgubljenost, večna smrt, večno odvajanje. Kod ove smrti kojom mi umiremo i verujemo u Isusa kao svog spasitelja, znate šta kaže Isus? Da je to san, da je to spavanje, da je to mirovanje do Isusovog drugog dolaska. Ali večna smrt je nešto drugo. Večnu smrt Biblija ne opisuje kao san, nego kao totalnu večnu izgubljenost. Od te večne smrti je Isus nas oslobodio svojom smrću na krstu. Isus je tačno znao šta je to i zato je Gecimanska drama strašna drama. Zato je strahoviti psihički pritisak i borba bila prisutna. Jer, gledajte, ono što smo čitali da je za sve okusio smrt u onom tekstu iz knjige Želja vekova, dovoljno su samo dva biblijska teksta da to podupru i da je to tako. Jer šta kaže apostol Pavle u poslanici Titu u 2. poglavlju u 11. stihu? Jer se pokaza blagodat Božja koja šta? Koja spasava i šta onda piše posle toga? Reč sve. Sad, ko je to sve? To smo svi mi koji sedimo ovde, uključujući i mene. I to su i svi oni koji večeras nisu došli ovde. I to je sav Novi Sad, i to je sva ova zemlja, i to je sva planeta. I sve ljude koji su ikada živjeli na ovoj našoj planeti, a znate kakvi su sve ljudi živjeli na ovoj našoj planeti? Fini i dobri, ali i zlikovci, i zločinci. Znači, Isus je morao da obezbedi spasenje za sve ljude. On je morao da okusi smrt, večnu smrt i za one koji će večno biti izgubljeni zato što postoji mogućnost da se oni eventualno pokaju i da prihvate Isusa za svog spasitelja. On je morao da to obezbedi za sve i da ne izostavi ni jednoga. Zato je u Bibliji kaže da je Bogu tako omilio sve, da je dao svoga sina, da ni jedan koji ga veruje šta? Znači, on nije umirao smrću koja ima neke izuzetke. Umro je za neke, a za neke nije umro. Mi danas kažemo da je nemoguće da se Hitler spasi. Je li tako? Ali gledajte, iz Božjeg ugla i Hitleru je moralo biti omogućeno šta? Spasenje. Pratite me, nadam se. Jer se pokaza blagodat Božja koja spasava sve ljude. Da bi on mogao da spasi sve ljude, on je morao da umre smrću koja je dovoljna za sve ljude. I zato je u Gecimani bila ta strašna borba. Da bi po blagodati Božjoj, kaže apostol Pavle u Jevrejima poslanici u 2. poglavlju, u 9. stihu, da bi po blagodati Božjoj za
koga okusio smrt? Gledajte se to, za sve. Za sve da okusi smrt. Tako da je njegova smrt morala biti dovoljna. Znate? Dovoljna. Da niko od nas ne bude zabrinut i da kaže, ali da li je moguće da je Isus dovoljno umro za mene? Da li je dovoljno? Znači, Isus je umro dovoljno smrću da ta misao i ta sumnja ne postoji i to se nikada ne bi smelo dogoditi. Ja vas u ime ove drame na Golgoti i drame u Gecimaniji i ovog biblijskog teksta pozivam večeras da se oslobodite bilo kakve sumnje u dovoljnost Isusove krvi i njegove smrti za vas. Kad krenete odavde večeras i prođete kroz ona vrata, idite kući pevajući, sigurni da ono što Isus učinio za vas je dovoljno. Vi ne možete da izgubite, vi ne možete da propadnete, ne može se vama desiti da se ne okoristite Isusovom smrću. Dovoljno je za vas. Učinjeno je. Čitao sam o tome kako jedan čovek koji ima očigledno puno novaca kupio novi Rolls Royce. I taj Rolls Royce je platio, kako sam ja čitao, $240.000. Sad to je velika para. Šta je to? 200.000 evra? Tako negde. Jel? Odmah ja pokušavam da preračunam, jer vi imate ideju o toj vrednosti, o toj valuti. I taj Rolls Royce je, kaže, bio sjajan, divan. I on sedi u Rolls Royce od mesta gde je kupio, čovjek koji mu je to prodao, i vozi kući. Kad je došao kući i parkirao ga ispred svoje vrlo lepe kuće, koja nije 200 i nešto $1,000, nego je malo više, i sad je on stao i ide u kuću i u jednom trenutku se seti i kaže, koliko konjskih snaga ima taj moj motor? Jedan put mu je to palo na pamet. I izlazi napolje i otvara poklopac i gleda, nema nigde nikakve brojke. Gleda negde kod vrata, gleda negde na staklu i tako. Nema informacije koliko ima konjskih snaga. I odjedan put je sad on počeo time da bude zaokupljen. I traži neku knjigu, priručnik, gleda, nema informacije o tome. Dolazi do telefona i okreće telefon i zove čovjeka koji mu je to prodao, prodavca, i kaže, malo čas sam ja bio tamo, ovaj ga je zapamtio, sigurno takav mušterija se pamti, jel? I kaže, molim te, ja hoću da znam koliko konjskih snaga ima moj Rolls Royce. A ovaj kaže, pa ni ja ne znam. Ali kaže, ja hoću da znam. Kaže, daj mi malo vremena, ja ću te zovem natrag, i on počne da istražuje u kompjuteru i nema informacije. Jedan put je i prodavac bio zbunjen, kaže, pa je moguće da toga nema, da se to ne zna, jel? I zove i kaže, žao mi, jer ja ne mogu to da ti dam. I ovaj je bio ljud, kaže, ja sam platio moj auto $240.000 i ti ne znaš i ne možeš da mi daš informaciju koliko konjskih snaga ima. I sad je trgovac, prodavac bio u problemu i kaže, znaš šta, ja ću sada da pošaljem faksom zahtev u Londonu, u glavnu upravu, da oni meni daju odgovor na to pitanje. I kaže, onda ću te zvati i onda ću ti reći. I on ubacuje zahtev i pritišće dugmeta i šalje poruku i taj faks je otišao i posle 5 ili 10 minuta počinje faks ponovo da radi i dolazi odgovor. Dolazi odgovor i izvlači se list i na samom vrhu lista je ono zaglavlje iz headquarters, iz glavne uprave, iz Rolls Royce-a dolazi informacija. I ispod toga telefoni i sve ostalo i onda ide prazan tekst, prazan papir. Prazan papir, skoro do dna. I na dnu samo jedna krupna reč, dovoljno. To dakle znači, nemoj da se brineš, dovoljno. Nikad ti neće trebati više nego što imaš. Dovoljno. Dragi moji, ono što se dogodilo kad Isus umirao na krstu je krupna reč za celi svet, dovoljno. Niko nije uspeo toliko da se zaprlja da Isusova krv ne može da ga opere. Niko nije mogao toliko da se nagreši da nije plaćeno. Božja blagodat koja spasava sve ljude je morala da bude šira
i dublja i dalja i veća nego li što je uopšte sveta na ovoj našoj planeti. I morao je Isus sa svojom smrću da ide dalje nego što bi se jedan grešnik mogao od Boga udaljiti. Dalje od najdaljeg. To je u stvari značaj onoga što se u Gecimaniji dogodilo. Život večni, prema tome kakva bi smrt morala da bude. Nadam se da to nećemo zaboraviti. Morala bi da bude večna. I onda izveštaj evanđeliste Luke, koji je lekar iz Gecimanije. Znoj pak njegov bijaše kakav? Kao kaplje krvi koje kapahu na zemlju. Šta je to što se u stvari događalo u Isusovom telu? Da su se žljezde iz kojih izlazi znoj i kapilari iz kojih izlazi krv spojili i pomešali. Jer to se ne događa, to se ne zbiva sa ljudima. Šta je to u stvari? Znači, to je bila takva duševna agonija da je Isusovo srce, ja verujem, puklo u Gecimaniji. Ja verujem. Ne samo na osnovu ovog fenomena znoja i krvi, što je bilo pomešano i padalo na gecimansko tlo, nego i na osnovu toga što u petak Isus ne može da uradi neke stvari koje su drugi uglavnom radili. Mi znamo da su drugi zlikovci i osuđenici na smrt nosili svoj krst bez ikakvog problema. Kako to da moj Gospod Isus nije mogao da nosi krst? On je bio mlad. Je li tako? On je bio mlad. I on je bio jak, on je bio snažan. On je proveo svoju mladost baveći se vrlo teškim tesarskim poslom. Kako to da on nije mogao da nosi krst? Zbog toga što je u Gecimaniji on već počeo da umire. On je relativno brzo umro i na krstu, jel te? Relativno brzo je umro i na krstu. Tako da, kad vi razmišljate o čitavoj ovoj temi, o tom petku, četvrtak na noć i petak, i idete brzo na Golgotu i zaobilazite Gecimaniju, vi ste izgubili odgovor, vi ste izgubili pitanje, vi ste izgubili značaj i smisao. Zato ne žurite, zaustavite se u Gecimaniji, pratite ga tu, jer tu postoji ono što je važno. Čaša. Koja čaša? Koja je to čaša? To nije čaša zaveta iz gornje sobe. To je čaša koja u stvari znači šta? Koja u stvari znači smrt. Jer ideja o krstu je u stvari smrt. Kad god je u ono vreme neko rekao krst, znate šta je to značilo? To je značilo smrt. Ne neka simbolika, to je značilo smrt. I da vam kažem sad nešto, kad je Isus svojim učenicima kazao, ko hoće za mnom da ide, neka se odreče sebe i neka šta? I neka uzme krst svoj. Mi smo pogrešno to tumačili kad smo smatrali da su to neki problemi koje mi imamo u životu. Pa neko kaže, jao, da ti znaš kakvu ja ženu imam, to je moj krst. A žene uglavnom se ne usuđuju da to kažu, jel te? U suprotnom. Ili problem neki, ili bolest, ili kičma koja ne funkcioniše, ili noga koja ne funkcioniše i onda moraš da imaš štaku koju nosiš i ti misliš da je to krst. Ne, to nije krst. Mi to danas kažemo, nije to krst. Kad je Isus kazao da oni koji za njim idu treba da uzmu krst, znate šta je Isus mislio? On je mislio na umiranje. On je mislio na umiranje na krstu. Znači, on je kazao svojim učenicima, vi treba da budete spremni kad idete za mnom da završite kao što sam ja završio. Je li tako? Vi, dakle, morate biti spremni da umrete. Znači, da vaša vera i vaše hodanje za mnom se završava ako je potrebno onom istom smrću kakvom ja umirem. Znači, krst je moj, a krst je isto tako i vaš. I onda jedan vrlo lepi tekst koji govori o krstu prekrsta u Gecimaniji. Tu na krstu je čovek koji voli svoje neprijatelje. Čovek čija je pravda veća od farisejske, koji je jako bogato siromašio, koji je dao svoju haljinu onome komu je uzeo ogrtač, koji se molio za one koji su ga zlikovački rastrzali. I onda
nastavak teksta. Krst nije zaobilazni put do carstva. To nije čak ni direktni put do carstva. To je u stvari samo carstvo u suštini. I ta transformacija krsta od jednog zlikovačkog, paklenog, izmišljenog, prostog aparata od dva ukrštena drveta, koji je uvek nosilo ideju o prokletstvu sa sobom, je Isus svojom ljubavlju pretvorio u šta? U carstvo Božje. To je ta divna transformacija krsta. Hrišćani ga stavljaju na zgrade, nose ga oko vrata. To je sve u redu, ali to je mnogo više nego li objekt i predmet ovakav ili ogroman. Krst je u stvari carstvo nebesko u suštini. I tako došli smo do trenutka da ovde zastanemo, da završimo večerašnje druženje ovde, nadam se na vreme, da nije bilo predugo, i da se polako pripremamo za sutra uveče. Sutra naveče, dakle u 6 sati ovde, ćemo pratiti Isusovih 6 suđenja. 6 ih je bilo. 3 politička, državna, 3 verska, religiozna, jer u tim suđenjima se nalazi snažna poruka za Isusove sledbenike danas. Ja znam da ćemo sada krenuti našim kućama. U svakom slučaju, ja bih voleo da se molimo i vi znam da volite, vidim da se, dragi volje, molite. Ali bih želeo večeras da vas pozovem dok se budemo molili, da pokušate da imate neku svoju tihu molitvu u sebi dok se ja budem molio. A to je da kažete Gospodu Isusu, možda po prvi put u vašem životu, Gospode Isuse, ja vidim da je to moj slučaj. Ja vidim da je Gecimanija u stvari ne samo tvoja, nego i moja. I ja te molim, Gospode Isuse, da mi daš da imam tebe u srcu svom bolje nego ikada do sada. Možda neki između nas su poremetili na neki način svoj odnos sa Isusom Spasiteljem. A kad dođemo do Gecimanije, onda treba da se postidimo svih naših izgovora i razloga zašto smo poremetili naš odnos sa Isusom. U pitanju je bio neki čovek koji nas je udaljio od Isusa, u pitanju je neko ko nas je povredio, u pitanju je možda neka slabost koju mi imamo ili možda neko zadovoljstvo koje imamo. I suviše je bedno, i suviše je sitno i nisko da bi nam Isusa bilo ko zasenio i uzeo. I ja vas pozivam da naš odgovor na Gecimaniju bude naša odluka da uspostavimo ponovo pravi odnos sa Isusom. Jer to je ono što Isus želi da se dogodi u našem životu. Pozivam vas na završnu molitvu. Gospode naš, hvala ti što si nam još jednom ukazao na ono što se događalo u Gecimaniji. Hvala ti, Oče nebeski, što tu gledamo Isusa kako se savija i kako se drži za tlo i kako pokušava da traži neki drugi put, ali na kraju definitivno ustaje i govori odluka je donešena. Ja ću čoveka otkupiti i ja ću ga spasiti. O Bože, molimo te, pomozi nam da to prihvatimo. Ja te molim za sve koji stoje sada. Molim te za one koji apsolutno stoje s tobom i stoje uz tebe i hvala ti za te osobe koje su večeras ovde. A za nas ostale koji možda još uvijek imamo svoje slabosti, još uvijek imamo svoja strahovanja, još uvijek imamo svoje razočarenja, još uvijek nosimo neke rane i neke povrede koje su nas možda udaljile od tebe. O Bože, molimo te, pomozi nam da to večeras definitivno sklonimo iz našeg života i da Isus ponovo bude nama sve. Ako među nama ima nekih koji možda sumnjaju u tvoje spasenje zbog toga što i suviše krupno gledaju na svoj život i na svoje grehe,
O Bože dragi, daj da shvatimo da je dovoljno ono što Isus učinio za nas. I daj da Isusa ne povređujemo time što smatramo da su nam gresi veći nego što je njegova krv i njegova žrtva. Ja te molim večeras za našu dragu decu koju si nam dao, da ih imamo sa nama kod tebe, Isuse, i da ih imamo sa nama i u onoj velikoj povorci koja će ući u veliki zlatni Jerusalim na kraju. Tvoja ljubav i tvoja milost neka nas obuzme da bismo bili definitivno tvoji. Ovo te molimo, Oče naš, u ime Gospoda Isusa Hrista. Amin. Laku noć i doviđenja do sutra uveče u 6 sati.